Pozdrav drugari, večeras ćemo pričati o jednom novom projektu, dakle u pitanju je airdrop jedne novog coina, zove se Mask Swap, vidite na slici koji je u pitanju, da li se on krije iza ovoga ili ne, to stvarno ne znamo, na njegovom zvaničnom Twitter nalogu nema informacija o ovome, ali na mnogim uvaženim sajtovima investing.com se piše o ovome, tako da ne bi me čudilo uopšte da on stoji iza toga, pošto on voli na takav način da upravlja tržištem, dakle neočekivano, isto kao i na Yahoo Finance se piše isto dosta, dakle o ovom Mask Swapu i njegovom ekosistemu za Teslu, SpaceX, Stellar, tako da mislim da je ovo stvarno dobra priča. S druge strane, vidite ovde pratilaca, 223.000 pratilaca na Twitteru, dakle, tweetuje se opasno, tako da ima tu neke priče. Isto kao i na zvaničnom Mask Swap Office kanalu, vidite, 227 subscribera. Ono što je ovdje u pitanju jeste besplatan, dakle, besplatan airdrop, negdje oko 50 miliona ovih coina, manje im je nominalna vrednost, dakle 0,60 pa 8, tako nešto, ali ovih 50 miliona trenutno vredi, mislim, ne znam, 25-30 dolara. Dakle, potpuno besplatno, samo treba da se registrujete, prihvatite ovaj airdrop i dobijete 20-30 dolara koji ćete moći podići posle 31. decembra kad će biti distribucija. Tog tokena. Sada ću vam pokazati, dakle, ovako, kako to izgleda. Sve se, dakle, dešava preko, morate imati instaliran da li na telefonu ili na računaru. Ja ovdje imam na računaru, imam i na telefonu, dakle, Telegram. Ovdje imate neke osnovne informacije, ovo je sve jedna poruka. Dakle, vidite koliko je airdrop, kolika je vrednost referala, bla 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 i tako dalje i tako bliže. Sad ćete vi to vidjeti, dakle, u svom, kada budete se registrovali. Dakle, potreban je Telegram, ispod videa ćete imati link za Telegram na koji ćete kliknuti i imate korak po korak. Ja ću vam ostaviti jedan video kanal koji sam pozajmio, dakle ubacit ću ga ovde da bi ispratili tačan korak. Ja sam već ovo prošao pa ne bi mogao prolaziti kroz to, gde vam se jasno pokazuje gde, šta, kako da kliknete. Jako jednostavno i veoma brzo. Tako da možete početi sada.
Ukoliko ste završili, dakle, sa vašom registracijom, dakle, za ovaj airdrop, ostaje vam samo da čekate, kao ja, dakle. Ono što ću vam malo bliže objasniti o ovome jeste da je on već na CoinMarketCapu ima velikih hype, dakle, od 4.10. Vidite koliko je porastao. Dakle, veoma je tražen i popularan, mislim da će biti jedan giga projekat, je li tako? Da, tako da vam je to. Nisam samo na početku rekao da ovdje treba reagovati brzo, ući brzo u ovu priču, jer sve velike priče, tako, imaju svoj početak, a mislim da je ovo stvarno jedna velika priča. No, ništa vas ne košta da se registrujete, dakle, i da sačekamo, dakle, 31. decembar kada će biti distribucija ovih tokena. Sve najbolje!